dobar dan, dobri ljudi. Neću da ga duljim. Leti patka preko nebeskih leja, nosi pismo od Bane DJ-a, a unutra to elektronsko pismo koje su mi isporučili Teslini indukovani golubovi pismonoše, koji za razliku od običnih golubovi, golubovi prevrtači, nekakje di stignu, mnogo vicići, tekstići, sve koje od kojega, pa kaže brat, DJ Bane u daljem tekstu je Mail Pisa, a ovo, evo, cirkamo, išle pre 4 godinice, tačno 10. marta, koji se seća, seća, koji ne, sad ću ga podsjetim, pa kaže, o širenju glasina i tračeva, a to je kod nas odavno, ono, domaćinska lektira, kaže, u drevnu Grčku, u prehristovo vreme, jedan tip koji se zvao Sokrat, bio mnogo poznat i hvaljen zbog svoju mudrost, jedan dan svrati kod njega neki njegov poznanik, na prvi pogled se vidi da je baš onako uznemiren, kao da je gledao ove televizije s nacionalnom frekvenciju, i će kaže on, Sokrate, znaš li, kaže, šta sam upravo čuo za Diogena? A Sokrat će kaže, samo trenutak. Pre nego što mi kažeš šta si čuo, će napravimo mali test. Zove se trostruki filter test. Sad ću da ti objasnim ja lepo. Pre nego što mi ispričaš to za Diogena, će mora da malo da profiltriramo ono što ćeš da mi saopštiš. Vidiš, prvi filter je filter istine. Da li si ti apsolutno siguran da je ono što ćeš da mi kažeš istina? Ovo ću gledati, pa nisam, ja sam samo čuo za to. Dobro, znači ne znamo da li je istina ili nije. Aj se drugi filter, filter dobrote. Da li je to što ćeš da mi kaže za Diogena nešto dobro? Ma kaki dobro ga, znači to je loše što si čuo za Diogena, čak i ako nisi siguran da je istina. I sad ovaj čovjek se zbuni načisto, a Sokrat će kaže, slušaj, evo, ta ves što si teo da mi je saopšti za Diogena, možda i prođe test jer postoji treći filter, filter korisnosti. Hoće li to što hoćeš da mi kaže za Diogena da bude korisno za mene? Ovaj tip će kaže, pa neće, 100% sam siguran da neće. I sad premudri Sokrat samo raširi sve one pametne ruke, zaklima s glavu i reče. Pa, ako ono što želiš da mi kažeš nije istina, niti je dobro, niti korisno za mene, što onda da mi kažeš? Nema smisla. I posle ovakav mudar zaključak, ovaj tip se malo ono posrami, potuli glavče i ode. Eto, ovo je primjer zašto je Sokrat bio veliki filozof i mudrac i zašto svi mi još uvijek imamo visoko mišljenje o njemu. To također objašnjava zašto Sokrat nikad nije saznao da mu Diogen keca ženu. Pozdrav za najljepšu vaspitačicu srećne 40 godine. Više volim cirkus M nego lebac da jedem. Vi slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal Jarak Jarugu Rov Rovče Jendek Šanac Brazo Tranšeu, koji možda najste na 1123. stranu u popularnu enciklopediju Regionalni radio Belami. Pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, glavni je na nebesku kapio admiral, doktor nauke, akademik, predsjednik Intergalaktičke unije, vrhovni komandant svemirske armije raspevanih belih anđela, Miki Bukovac. Ovaj dečkić, on će daleko da dogura. To misli na mene. Ja sam Mija Kulić, a da bi cirkus mogao da cirkus liše i da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Konstantinov konak na Viniki i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane, Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve. Invest. Ovi se biraju iz cuga.
Tesla Solar Boileri, najbolji sa juga u Preševom. Braća, suptilni milicajci, sestre, puptilne milicajke. Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekao deda Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandorolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra, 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 Rankovićevac i pra, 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 krcunaš, ljubitelj, ljubima, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan, fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosa, dosad, mi šes, mi, 7 miliona ovce i ćurani, guske i gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizavci, ljigavci. Što kaže deda Stavra? Čiji ud ima prvo slovo H? Pa Robinov, Robin Hood. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na duše, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu, unavalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac, lider za akcije. Oni su stvorili nov bonton za kreć i beton, GMG trade u brzi brod. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu farbara Petrović. Bez foliranja oni su broj 1 za asfaltiranje, asfaltna baza, profi put. Što je za video igrice Ježić Sonic? To je za nove tehnologije Pro Electronic. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčan, Kvarcvani, preplanuli čađevi kafe, nikaki zatamnjeni ladovina zamračeni, nijansirani zagasiti, koks džitovani, prikadeni albino, antracit Srbi, favela, nagara, vela, čavela, romski četvr, gypsy town, cigone, becir, žitan, arrondisman, kvartiere, cingaro, barrio, hitano, cingani, kisinikija, što rekao brat Indir, zvani crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala mio, koji ker zamoćuje kompjuter? Haker! Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju, među prodavnice namešta najhits salon Dic, u Leskovac, nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres, buše i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, pilići i sve vrste prerađevina od piletinu, viršle, salame i svima omiljeno, dimljeno, lesko živ iz Pečenjevce. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašite na delfinu, možda jašite i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Što rekla Duda Piroćanka, na przdor. Aca Piroćanac ispravio przder ili przderka i odavno smo postali brendu naš Cirkusland. Po Nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, pošliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, varničemo, šmelcemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, a ljubav je kad ti žena isprazni jajca, a ne novčanik. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, Neurikverc, i koji se vraćaju tut za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu i svi ostali vredni šoferi i momci, to su Miloš i Bata Igor, normalno Baba Rače, jedna posebna čestitka, Ema Živković, buduća Kulić, danas svoj rođendan, znajće srećan rođendan.
Jedno pitanje za svi. Gde to ima obe tri? More četiri. Mala pomoć. Šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata i kompjutera i električnih skutera? Home Center Vera, sve za svi. U prodavnice 4 plus 4, 8, ranje da ih posetite, vreme je zadnje. U Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš. I velika akcija, od ponedeljak 21. marta sve do subotu 26. marta, popust do 25% na Vox, veliki i mali kućni aparati u sve prodavnice, u Niš, Leskovac, Vranje i Vlasotince, a Lal Vera, Home Center Vera. Dakle, velika akcija, vidjet ćete to, telefon da vam kažem, da se raspitate 064-80-33-922. Otkad nisam delio nagrade još od touch, kako mi ide engleski. Od onu subotu tamo, pa da dem nešto, a normalno tuđe, tuđo. Isto ko Vlasika i ovi razni humanitarni fondovi i nevladine organizacije, to je tradicionalan srpski običaj, tuđe deli, svoje ne daj. Ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je Home Center Vera. Ja sam se lepo demokratski dogovorio s Bata Zdravka da povodom početak na proleće dodelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade, dva tostera, brand 3 Star, snežno bela boja, ono da vas podseća na ovu zimu koja prolazi, koja odlazi, vrednost 2500 dinara, mašala. Prvo nagradno pitanje, nagradu daje Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera. Jedan toster, brand 3 Star, snežno, bela boja, vrednost 2500 dinara, pitanje ima veze s vrhunska muzička ostvarenja, a nije Goran Bregović. Slušajte pažljivo, koncentracija, načuljite uši, utišajte dete ako pišti i vreka. Turite mu cuc lusta, ako komšika pišti, turite mu... Dakle, slušajte pažljivo. Pa ga često molim dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj kola u garažu. Na koju pesmu vas ovo asocira? Ajmo, uzmite onu stvar u rukicu, nije vibrator, nije dildo, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci sam u nju upada, što rekla goca njegovi bebče. Koj prvi do sladoleđiku, taj će i lizne. 018-257-122. Ajmo! Uteraj mi, uteraj, kola u garažu, pa ga često molim dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj, garažu. 257-122. Restoran Grand i Konstantinov konak na vinik. Elitni evropski stil, ali za klasičan srpski grill. Restoran izobilja i bas vesa roštilja. A šta je specialitetno ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devoječki san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinsna na teletini ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu. Dakle, svi 7 dana je isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispoljavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov konak Nevinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je, ne manje. Telefon i sacu. Telefon 42 00 391. I akcija. Svaki dan gotov ručak domaće jela za samo 150 dinara. Telefon 42 00 391. I pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri, profesori za dualno obrazovanje, grade i rade. A cobit će sad na proleći, kad otopli, kad otopli.
I da vidimo prvo uključenje, da vidimo ko će da osvoji toster. Brand 3 Star, snežno bela boja, vrednost 2500 dinara, a nagradu daje Home Center Vera. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Aca iz Pirota. Aca, pzder. Ajde, rešio sam da probijemo led danas. Ajde, Aco, razmišljaju mnogo ljudi sad naša, na koju pesmu. Neko mora da je prvi, ali ajde da budem ja danas. Ajde, Aco. Ovako, Dragana Mirković, Red Ferrari. Kako? Dragana Mirković, Red Ferrari. Dobro, dobro, dobro. Aco... Dobro, možda nije, ali nije, dajde, to ali mi je ćemo... prvo palo na pamet. Tako je, ali daješ, pomažeš i ostalima da se jave, jer naravno. Da, da bome, a ne da pogađu da kažu to je Mica Trofrtaljka. Ne, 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 da bome. Znači, na koju pesmu asocira? Znači, evo, na Red Ferrari. Evo, pa da bome. Ja. Sad smo krenuli, idemo dalje. Važi, pozdrav. Hvala. Zovi opet slobodno, Bataco. Važi, čao. Bravo. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, kop čelinje, saće, salon namještaja, dic, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti i da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas glanc nov salon dic kod bivši Jug Ekspres, sa podno grejanje i sa restoran i samoperionicu za kola. Telefon 063 499 272. Dic, svi kohipnotisani zure u njihove ugovne garniture, kuhinje, sobe, jastuci, tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolimi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, Uleskovac. Telefon 063 499 272. Među prodavnice nameštaja najhits Salon Dic u Leskovac. Alo. Dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Ovdje Nebojša Stanić, broj 6. Broj 6, Nebojša. Mnogo da, lep toster, Nebojša. Na, no i, na pa koju? I vino, i vino ima da bude uz tost. Jel tako, ajdemo da ču... A uz pa tost ja, vino? prvo me asocijera ovako, Marina Velipović vadi, vadi pare. Dobre. Dobro i to. Nije. Nije to, ali lepa, lepa asocijacija. Ništa, javite se opet, Nebojša, će vas... O, imam pocet. Još jednu ideju. Važi, ajde, ja... taman će se ajde. Čujemo. Važi, ajde, pozdrav, prijetno. Zdravo. Za jajca se kaže da su piletina u ljusku, a ovo je reklama za pilići van ljusku, al kao da su rasli u jajca od gusku. Onako fino utoveni, a neguje gi i prodava skoro zabadava SZTR Lesko Živ iz Pečenjevce. Telefon 069 31 810 34. Lesko Živ, uvek taze piletina. Prodavnice su u Leskovac, u Mlinsku BB, Trg Crnog Marka 4 i u Nišku 97 i 99. A tamo bataci, ili što bi se južnjački reklo, ko pani, ko da su od pelikani, meso belo, ne možu da stane u tiganj celo, i sve vrste prerađevin od piletinu, viršle, salame i svima omiljeno, dimljeno. Lesko Živ iz Pečenjevce. Telefon 069 31 810 34. Lesko Živ. 257-122, pozivni za Niš, 018, velika nagradna igra, Home Center Vera, poklanja jedan toster, brand 3 Star, snežno bela boja, vrednost je 2500 dinara. Što je za video igrice Ježić Sonic? To je za nove tehnologije Pro Electronic. Bukvalno ima elektronske krupnice i sitnice, sve. U svoje radnje dve, u Niš, bulevar Nemanjića 16, lokal 12 i Vizantijski bulevar 9, lokal broj 5, telefoni 018 i 060 45 16 204 i 018 202 313. Pro Electronic, u sam vrh bije već dve decenije. Pro Electronic, stabilizatori, kablovi, baterije, delovi za zvučnici, LED trake za LCD, TV, potrošni materijal, alati, pincete, lemilice i sečice,
plastična i metalna galanterija, sve originalno, nije bižuterija. Bukvalno sve u radnje dve. Proelektronik, telefoni 018 060 45 16 204 i 018 202 313. Posetite njihov sajt www.proelektronik.rs. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Aca ovde iz Pukovac. Aca iz Pukovac. Sestrić. Da. Ajmo, sestrić. Da nije Tino Ivanović Cabrio Porsche? Cabrio Porsche. Nije. Da. Nije. Ništa. Zovite opet slobodno. Važi. Pozdrav 257-122 da vidimo ko će da osvoji stvarno mnogo lep toster. Izuzetan. Ono, a poklanjamo povodom početak proleće, pa da bome, proleće na rame sleće, proleće na onura bo... Ne. Kako? Jel nije danas? Danas? Deve, sutra. Sutra sleće, proleće. Oni ne pakuju jer ti u meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočana telesa. Klasičan mesarski mlin, unovalin, obaljav i goveda i telci i za crnci i za belci. A veprovi prasice pretvara u nekoliko vrste kobasice, pa butki, polutke, fileti i kotleti, bifteci, džereci na rez sa svem koski bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovac, u Ivana Milutinović i kod Tričkov mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klin se izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina i... Deda Zoran. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Igor ovde iz sela Karanik kod Bujanovca. Kod Bujanovac? Da. Kako se čujemo tamo? Evo, super. Na radio ili na internet? Na radio. Sam. Na radio. Igore, da čujem odgovor. Na koju pesmu asocira? Da nije Vera Matović. Vera Matović. Nije. Nije, neći. Dakle, nije Vera Matović, znači nijedna pesma njena nije. Aha, hvala. A koju ste mislili, Igore? Na koju pesmu? Da Uvre, što utore mi kolo grano. Da, ali to je peva Mica Trofrtaljka. Aha. A na koju drugu pesmu asocira? To je otpuno. Dobro. Igore, ajde, živ, baži, pozdrav. Eto, pa dobro, će da pogodimo polako, još ma. Tek smo krenuli da se zagrevamo. Dakle, ja ću da pomognem posle malo. A mogu da vam kažem da ovu pesmu izvodi izuzetno poznata ličnost. Da li kažem sad da li je muško ili žensko? Kasnije ću da kažem. Dakle, izuzetno poznata pevač ili pevačica. Pa ćemo to da pomognemo. 257-122 pozivni za Niš 018. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logos trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine, nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom, telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanus V boje, sobno i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcije, stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, sve za gradnju, kupite u Logos radnju. I jedan poseban pozdrav, specijalan pozdrav, da ćemo mi to lepo da kažemo ovako, za gazda Stoleta iz malog sela Čubure na obroncima Malog Jastrebca. Sve pohvale i 5 zvezdice za njegove domaće proizvode, med, rakiju i vino. I želim im da što pre počnu izgradnju etno sela
i da Stole bude gazda još 100 godine, a posle nek teraju vi njegovi sinovi Peca i Igor. I ovaj, još jedan specijalan pozdrav ide za Katarinu Pančić iz Belu Palanku, a razlog je taj što je njoj danas 17. rođendan. Srećan rođendan Katarina, a to isto ti žele majka Marina, otac Bojan i brat Boban i deda Mile iz Trupale i pesma. U toku vi slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Bela Mi. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a u toku velika nagradna igra Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera, električnih i električnih skutera. Poklanje jedan toster brand 3 Star, snežno bela boja, vrednost 2500 dinara. I slušajte na koju pesmu vas ovo asocira. Slušajte pazljivo. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu, pa ga često molim dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dragan je od iz Durlana. Dragan iz? Durlan. A, od Durlan. Da, da. Autonomna pokrajina. Da. Dragan je. Asocira na mala soba 33. Da, dobro, Dragane, vi verovatno imate mali prostor kod oko te pa, sobice. Jel tako? Dragane, zovite opet, nije, ali zovite opet slobodno. I ja ću se da pomognem malo, još malo, pa ću da pomognem. U pitanju je pevačica. Dakle, pesma od jedne pevačice. Dva pece, pjevačice. 257122, pozivni za Niš, 018. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blago si ga čici, nove folije za plastenici, Bane Komerc. Možnji da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz nebo padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, plus ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenice i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo. Odmah do Leskovac, Bane Komerc. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Alo? Alo, dobar dan, čika Mio. Dobar dan! Pozdravljamo te ja i tvoja imenjakinja. Imenjakinja. Tako je. Čujemo Nedeljko. Neko uterivanje se tu uradio. Da, Nedeljko. Aha. Aha, da čujem na koju pesmu vas asocira. A da nije to, ja ne znam, mi smo slušali od početka, možda su ljudi rekli da nije od Vere Matović, ima škola, nemaš benzina. A, rekli su Veru Matović, ja sam rekao da nije od Vere Matović. Ali ima škola, nemaš benzina. To je sad aktuelno, je li tako? Tako je, tako imaš kola, nemaš benzina. Nema benzina, dobro, ima, mi smo snabdeveni. Dok, kapak je puno. Preliva se, preliva se. Važi ne... Onda sam ih ja pofajtao malo benzinom i zapretio da ću zapaliti šibicu ako ne pevaju. Tako su divno pevali. La, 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 la. Pitanje po pitanje, reč po reč, koju Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god, GMG Trade iz Brzi Brod. Plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svi betonski ventilacioni blokovi, plus golemo stovarište u golemo dvorište, gde ima ban sve za zidanje, obrni okreni, za plemnji bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018-540-045 i 540-050. I za nje važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u Brzi Brod. Plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali od česme, žardinjere, klupe do astali.
GMG Trade u brzi brod, telefoni 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bon ton za kreć i beton. GMG Trade u brzi brod i prevoz žabe na teritoriju grada Niša, ako treba i do London, kroz tunel ispod La Manche i sa hovercraft i jedrenjaci s podmornicu. I pozdrav za Snežu, šeficu na kreć kartel, El Ćapo za Niš i okolinu. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, Stefan ovdje iz Niša, Pantelej. Stefan Pantelej, Pantelejac, ajmo da. Stefane. Pa mene asocira na Micu Ostojić, ja sam novi vozač. A, dobro, dobro, ali nije to. Tražimo jedna mnogo poznata pevačica, mnogo. Znači, Stefane, razmislite pa zovite. Dakle, u pitanju jedna mnogo poznata, pa čak ako nije među nap, u stvari jeste, stan, nema se pitao. Pa ja sam ih molio, ljudi, ajde da pevamo, ajde da pevamo. I onda su svi složno zapevali. Kaže se tri put meri pa onda izaberi koji su najbolji solarni bojleri, a ovi se biraju iz cuga, Tesla Solar Bojleri, najbolji sa juga u Preševo. Solarni bojleri su, oni se na električni smeju jer duplo jeftinije vodu greju, ušteda do 50% za svaki dom, izrađeni od 100% prohrom. I na svaki krov lako mogu da se montiraju i ovi iz elektrodistribuciju da živciraju. Tesla Solar Bojleri u Preševo, telefon 063 70 72 227. Garancija 5 godine. I kad snežne pahulje veju, Tesla Solar Bojleri vas non stop greju. Potražite ih i na Facebook. Tesla Solar Bojleri, telefon 063 70 72 227. Tesla Solar Bojleri. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Da li vama treba jedan toster onako? E, meni ne treba toster, nego bi prvo pozdravio vas, gospodine Miju Kulića, onda Bukovca, čestito bi vašoj snajci rođendan. E, hvala. To je tako. I ovo reku, asocira me ova pesma na ovu Cecinu pesmu. Koju? Ovo, pa ono kad Ceca ide u šumu namo, pa pronalazi drvo seču, pa možda treba... Idi dok si mlad. Pa u tome, mislim. A, to je. Nije, ali odmah da kažem, i nije Ceca. A nije Ceca. Nije ni Ceca. Niste pozovite opet. Važi, pozdrav, zdravo. Dakle, nije ni Ceca, ali sad ono, ko je koliko poznati, svi su poznati, ovi pevači su svi poznati. Precizno bušenje i sečenje bez kršenje. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon. 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton i telefon. 065 99 00 300. I prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi, da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, 063 467 707. A da čujete pitanje i na koju pesmu asocira, ja znam da ćete vi da googlate i da izguglate, ima vreme. Dakle, slušajte pazljivo. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu, pa ga često molim dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu. A asocira na naslov jedne vrlo poznate pevačice, mnogo poznate pevačice, mnogo i... Ima smisla, ne možda nema smisla, ima smisla. Dakle, da vidimo, jedan veliki pozdrav za sve u, prvo za vlasnike hotela Park za Božu i Andriju i da iskoristim priliku da pozdravim i majstore sve tamo.
Da, a potrebni majstori, javite se u Hotel Park, ima tamo na tablu velik broj telefona, potrebni su i majstori i radnici. Alo. Alo, dobar dan, Lio. Dobar dan, vaše ime. Izgovorite na rođen dan kod moje unuke, Deda Mile Trupale. A, Deda Mile Trupale. U Belu Palanku smo sad u restoran na rođen dan. Da li se čuo... da li se čuo pozdrav, Mile? Ovo pitanje sad koje ste vi postavili, mi smo u restoran, ali slušamo vas. Evo da pustimo... Biljane Jevtić, Mercedesa Fiće, tako. A, nije, nije, Mile. Još jedan put srećan rođendan i slušajte dalje, a javite se opet slobodno. Da, evo, ja vas uspeo i moji se toliko obradovali, oni nisu verovali ovo što ste vi meri... A, ma za pozdrav, ma taman posla. Ajde, vazi. Ako budem uspeo, javit ću se. Vazi, srećno veselje, hvala lepo. Hvala i bolite na pisu. Hvala puno, hvala puno, Deda Mile. Ajde, pa se čujemo, prijatno, zdravo. Eto, slave se danas, Boga mi rođendani, moja snaja Ema, i juče je bila neka srebrna svadba na nekog, Bože, slatki dekli, slavi si ima, sutra proleće, pa mladenci, pa milina jedna koliko hoćeš. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanja, odma pravac u ekspert, u Leskovac, samo dođi i izaberi televizori, veš mašini i frižideri. A sve to prati veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac, za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija. A kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert u Leskovac. Najveći izbor brend tehnike na jug Srbije. Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert, lider za akcije. I sad ćemo da čujemo preteču Nukleus. Nukleus naših narodnih pevači, pevačica. Uteraj kola u garažu, pa ga često moli dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj kola u garažu. Eto, na koju pesmu asocira, dakle, mnogo poznata naša pjevačica Bola. Alo. Halo, dobar dan, čekam i ovo. Dobar dan. Ovde Aca iz Niša, to je Pantelejac. Aca Pantelejac. Ajmo. Aca Schneider. Aca Schneider, Aco, ajmo, čekaj, za muške ili za ženske? I za muške i za ženske. Univerzalni. Da, bome. Unisex. Unisex, da, jedan opšti unisex, tako je. Aco, nije li neko tražio onaj šlic na dupe, imali li takvi? Pa na šlic na dupe još nisu, ali ludački košulje počeli da traže. Ludački košulje? Gotovo. Da li je navalica? Sa vrčku. Sa vrčkom. Aco, da čujem odgovor. Ja bih rekao da nije, da ima neke veze sa Cabrio Porsche. Nema, sa, pazi, nema sa kola, to sam teo da kažem, nema veze s kola, sa marke, sa ovo, ništa. Dobro. Da čujem, znači, a mnogo poznate pevačice jedno, pa to je ne samo u Srbiju. Koja je prva bila toliko poznata? Pa meni sad Brena nešto pada eto, na pamet. Pa eto, to je tačna asocijacija. E sad, koja je njena pesma? Od Brene? Da, bome. Ti majko, sad. Sad me pogodi. Sad. Ništa, Aco, će morat da googlaš, Aco. Mora da probaš. Ali pazi, moraš da nađeš pesmu da pogodi. A vrlo jednostavno, tačno se uklapa. Aha. Tako. Ajde, Aco, pa zovi slobodno. Važi. Važi, hvala. Ajde, zdravo. Dakle, 257-122, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutere i električnih skutera, poklanje jedan toster, brand 3 Star, snežno bela boja, vrednost 2500 dinara. Dakle, peva pesma Lepe Brene. A evo, slušajte, pa odmah da vas asocira kad googlate tamo. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu, pa ga često molim dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu. Eto, alo.
Halo, dobar dan, gospodin Mijo. Dobar dan, vaše ime? Evo, Dragan. Dragan. Opet Dragan. Opet Dragan. Ajmo, Dragane, nemoj da pogrešiš. Neću pogrešiti, samo ovo me asocira na ovaj brzi voz. Utere mi u garažu. Jao. Ja mislim da će da ga posle ovog promocije vratiti u garažu. To, da neće ponovo da... Nikako. Hoće, zagreva se, zagreva se. Zagreva se. Zagreva se, pa. A ne može da bude pregrejan. Ne. Neće sam. Uopšte, o čemu vi pričate? Dragane, da. Koja je pesma od Lepo Brenu? Pa ja mislim Sitnije cile. E pa i to je fina asocijacija. Da ga usitni na kraju. Da ga usitni na kraju. Da ga usitni na kraju. Dragane, nije to, ali šteta što se nisam setio za to. Nije to, ali šteta, kažem, što nisam tu uzeo, stvarno Sitnije cile. Ja sam tu poznati neki majstor, ali nije bitno majstor. Lepo, Dragane. Da ga ne reklamiramo majstora. Pa slobodno, ko je majstor u pitanju? Pa to petardik i Dragan. A, dobro. Ulazi, Dragan. Ajde, znači, pozovi opet. Znači, jedna pesma, dve reči ima. Isto, ja Sitnije cile. Odakle si ga izvadio? Odakle si ga izvadio? Dakle, kaže, evo, da čujemo Micu. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu, pa ga često molim, dok radi masažu. Uteraj mi, uteraj, kola u garažu. I Lepa Brena ima jednu pesmu koja kaže, alo. Zdravo, Valentina ovde. Znao sam da Valentina čeka priliku. Da, reko, malo pre sam teo da kažem, sad Valentina pažljivo sluša i čeka pomoć i evo je Valentina. Ja sam mislila na jednu drugu pesmu, ali... Na koju drugu? Mislim da je Čip pogodi, a prvo sam mislila da je od Biljane Jesić ona pesma Uđi mi, uđi mi u traga. Jao, i ta je dobra, ali Valentina nije, nisu obe. Nisu. Ništa, pa nek probaj neko drugi. Kuda važi, Valentina. Ajde, pozdrav. Dakle, znači, kad kaže u teremi kola u garažu, misli se da on, jel te, šta da radi u, da u garažu, da u, alo. Opet Stefan Pantelaz. Ajmo, Stefane, pogodak. Da nije pesma od Brene, bit će Belaja. Jao, nije. Nije. Dakle, Stefane, razmislite malo pa se javite. Evo sljedeći 257122 da vidimo sljedeći da pogodi. Dakle, šta radi kad kola, šta? U garažu. U? Jel' tako? A pesma tako kreće. Kažemo, Lepa Brena, dve reči. Evo pogodak, evo pogodak. Muče vas problemi, golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše, farba ili kreči, ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi, plus da bude kvalitetno i za malo para. E, tu je Petrović Farbara, u Babušnicu, ulicu Ratka Pavlovića, BB, telefon 065 81 71 158. Farbara Petrović, plus tovarište komplet građevinskog materijala, plus oluci, plus metalne cevke i kutije, plus komplet materijal za vodovod i kanalizaciju. A ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović, u Babušnicu, telefon 065 81 71 158. Farbara Petrović, u Babušnicu. A da vidimo ko će da osvoji toster, Home Center Vera. Snežno-bela boja, vrednost 2.500 dinara. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Mijomirka ovde, vaše ime njaki. Mijomirka, ajmo Mijomirka. A da nije od Lepe Brene Duge noge? Jao, nije Mijomirka. Zovite opet. Ajde, 257, hvala. 257-122, dakle, kako, kajte. Kad vam neko zakuca na vrate, vi kažete... Miki je pogodio, Miki Bukovac je pogodio.
257-122, pozivni za Niš, 018. Da je kad kozao jari sedam jariki. Jariki sve iz muzu i vimena vise onako, to je prazno. I zato se u narodi kaže, kad si šolac, kad nema ništa, kad su ti izvrnuti džepovi na postavu, kad nemaš ništa u džepovi, kaže se prazna vimena. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš ime? Saša. Iz? Iz Pirota. Ajmo, Saša. Ja mislim da je pesma Udri Mujo. Jo, nije, Saša. Pozdrav. Kako je, Miki, vrlo odgovara pesma neverovatno. Dakle, kao što i sitnije cijele odgovara. U sitnije cijele. Ali ovo je, ovo se baš odnosi da si čovjek utera kola u garažu. Dakle, nije asocijacija na ono da ga mile u sitni, nego da na najnormalnije, dakle, a i kad se kuca, neko ti kucka na vrate, ti kažeš, kako kažeš? Sad će vidimo. Evo pogodak, evo pogodak. Alo, dobar dan. Dobar dan, čekaj mi opet, Aca. Opet, ajmo, Aca. Pa da probamo zadnje, pa kako puklo da puklo. Ajde. Nije li da uđe slobodno? A tako je, vreba, Aca. Aj, uđi, uđi slobodno. Dakle, u terem i kolu garažu, uđi slobodno. Tako je. Pa tako da bome. Ime i prezime. Aleksandar Stevanović. Stevanović. Stevanović, da. Sa V. Sa V. A, adresa? Vase Pelagića. Broj? 72/37. Dobro. Niš. U vrh krop. Niš, Pantelej. Niš. E, Aco. Izvolite. Ostanite na vezu pa dajte Mikiju vaš broj mobilnog telefona jer će da vam na kućnu adresu da vam pošalje brzom poštom nagradu. Dogovoreno. Tako, znači ostanite na vezu i dajte Mikiju broj vašeg mobilnog telefona. Bravo, Aco, tako je. Dakle, uđi slobodno, a drugo nagradno pitanje. Nagradu daje Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera. To je jedan toster, brand 3 Star, snežno-bela boja, vrednost 2.500 dinara. Da se mi malo poprisetimo na neke naše stare izreke i poslovice po princip dija stadok ti produži, ja počnem, vi će svršite. Kako glas jedna naša izreka, a radi se od kako se kaže za nešto lažno, za nešto prevarantsko. Ajmo, uzmite onu stvar u ručicu, nije vibrator, nije ni dildo, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samu nju pada, što rekla Goca njegovo i Bepče, 018-257-122. Ajmo da vidimo ko će da osvoji još jedan toster, dakle velika, a pre toga ćemo mi da pozdravimo, specijalan pozdrav za mog prijatelji brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije oženio, međutim, vrućko, i još jedan pozdrav za Goricu, svima znanu kao Gocka ili Petrija, za Snežu, Suzu, Gocu i Maju iz firmu Nelvas u Leskovac, koja ga i čuven brand Deda Vasa, mnogo ima veze sa Dunje i ostalo voće. Tu su i muški, glavni tehnolog Čeda, Jovica i gazda Nenko, što pravi najbolje slatko Dunje. Do duše Gocka ga pravi, on samo gleda. Da vidimo ko će da osvoji toster koji poklanja Home Center Vera. A pitanje je naša stara izreka, poslovica, kako se kaže za nešto lažno, prevarantsko. Dakle, imamo mi te mnogo poslovice. Pa se u stvari i nema baš mnogo. 018-257-122. Ima. Alo. Halo, dobar dan. Alo. Jel se čujemo? A, nema ga. A, dobro, ništa. 257-122, pozivni za Niš, 018. Dakle, nešto lažno. Kako se kaže za nešto lažno, prevarantsko? Znaš, ono kad... Evo, mogu da vam kažem jedno slično. Spolja gladac i tako nešto slično. 257. Situacija je vrlo, vrlo hrđava. Stranke su isposvađane, lideri se fatjaju za gušu, nova vlada, to visi o končić. Oni ne rade po princip štapika napil po južnjački vrca i prut. Asfaltna baza, profi put.
da više ne kršite kraci, poputeljci, platnjevi sokaci i da ne popunjavate rupe sa šut, tu je za vas asfaltna baza Profiput. Sa najsavremeniju mehanizaciju prave najasfalt, ekološki, organski, neprskan, vodootporan, ziftisan, vaksinisan i onda više neće ima nerviranje zbog truckanje, samo tvrdo asfaltiranje. Asfaltna baza Profiput, telefon 069 65 39 44. Da se više ne peva drma, drma, kaldrma, već da vam auto klizi. Ko avion po pistu, prvi su na drumsku listu. Bez foliranje, broj 1 za asfaltiranje. Asfaltna baza Profiput, telefon 069 65 39 44. Profiput. Alo? Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Slađena, sve telefona. Slađena, odakle zovete Slađena? Iz Vranja. Iz Vranja? Nema laganje. Nema laganje. Kako Mađari kod vas, Slađena? Odlično. Slađena, da čujem odgovor, šta vi mislite? Znači, slično nešto kao ono s polja gladac, a unutra jadac. Jadac. E, slično. Radi Vuk da nije. Kako? Radi Vuk. Ne, ne, a cela, a mnogo, a, malo problem imamo sa vezom, pa nešto se Slađena, samo malo glasnije, ovo je cela izreka, znači ima, a, sad ću vam kažem koliko, a, 1, 2, 3, 4, 4 reči, 5 u stvari sa slovo A u sredinu, znači sa slovo A 5 reči, u stvari 4 reči sa slovo A u sredinu, a A se nalazi u sredinu. To je jedna izreka kad se kaže za nešto što je lažno, prevaransko, kao ono kad se čovjek se picne ono nabacit lažno zlatovo ono da prevari neko kao da... Pa nije li kradi Vuk lepo? Ne, nije. Zovite Slađe opet, slobodno. Važi vi da pozdravimo Ružicu, Vranje valjda je dobila struju. 257-122. Da li može bre da se podigne ceo grad na njivu? Može ako imaš građevinsku operativu Pešić Invest. Da nema više živci, kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest, samo ih pozovite na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćefti pesak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, palivene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, palivene cevke za šahti i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. Dakle, kako se kaže za nešto lažno, prevaransko? Evo, ja sam vam rekao, znači, s polja gladaca, unutra jadac. E, slično kao to. Znači, isto ima, evo da ima s polja gladac, a unutra jadac. Isto pet reči. Ko pogodi dobije toster koji poklanja Home Center Vera. Dakle, mogu da vam kažem i kako počinje ova poslovica, ali još malo, još 2-3 minuta, još malo. E, sam pozdravio ja, nisam da pozdravim. E, ovako, specijalan pozdrav za svi zapošljeni u Leskovački porno. Šalim se, Por Werner Weber, što čiste Leskovačko đubre. Ne zalaze po kancelarije, ne plašite se. I poseban pozdrav za mog prijatelja Srđana Nisića i da pozdravim svi i započeni vozači i kompletno sve stvarno održavaju Leskova čisto, svaka im čas. Normalno beli bokser je pozdravio. Alo! Dobar dan. Da li da mogu da pogađam ovu pitalicu? Kako se zovete? Saša. Ajmo, Saša. Iz Lebane. Iz Lebane? Da. Ajmo, Saša. Nije li možda s poljama zno, a unutra govno? Ono si to za većinu tačno rekao. Ali nije to. Nije to. Nije. Saša, zovite opet.
Važi, pozdrav. Kreće sa, počinje ovako, ali dobro, još je rano. Ma nije rano. Napred, napred, kako? I onda, i ovam pozadi, onako. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niša, Boga Mikom, Šiluk ostali, jer nudi isključivo originali. Original GM, GM. Vaš je samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite i to je priča celo u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Prvenčanog, broj 10, telefon je također original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalna popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Alo? Dobar dan. Dobar dan, vaš ime? Pa zovem iz Prokuplja, ovde je Radmila. Radmila, ajmo Radmila. Dakle, napred. Al ga maže. Radmila, znam da nije to, ali... I... Pa ja mislim da je moži to, al ga maže. Ono jeste, ali nije to što tražimo. Eko dobro. Niste Radmila, zovite opet, jel važi? Važi. Ajde, važi, pozdrav, zdravo. Dakle, napred, a završava se sa kiselo. Ajmo, počinje sa... Ja ne znam uopšte o čemu vi pričate. Počinje posljedica napred, a završava se sa kiselo. Eto, mnogo sam pomogao. 257122. Pozivni za Niš je 018 i da vidimo ko će da osvoji toster koji poklanja Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera. Alo. Alo, dobar dan. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Mirjana. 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 Da. Polako idemo. Meni se čini da nije to... Napred. Okolo... Nek... Okolo kalaju unutra belaj. nije Mirjana. Dobro, počinje sa napred, a završava se sa kiselo. E pa ne, to da mi se sveća. Ništa Mirjana, zovite opet. Vazi, zdravo. 257122. Dakle, napred kakvo, a kiselo. Znači ono, na spolja gledac ovo napred, a unutra ovo ako je napred. Odmah, šta je druga strana? Pa nazad. Alo! Dobar dan! Dobar dan, Slađana opet iz Vranja. Slađana iz Vranja, drugi put? Da. Ajmo, Slađana. Ajmo, Slađana, sad će pogodimo. Napred slatko, pozadi kiselo. E, dobro, a može li onako, kako se još kaže za napred, za, recimo, ja ću vas sad pomognem, kad se nešto presuje, kako se skraćeno... Preda. Napred, preda. Ne, ne, kad se presuje nešto, pa se kaže pres, napred, pre, a pozadi kiselo. Kako je napred? Pre? Pre. O, još dva slova. Pre. Pa ako nije kiselo, ako nije kiselo, ko vam, ko vam pomaže? Suprug je kre mene. Suprug. Jel, on reče presno. Da, presno. E, pa da čujem onda. Napred. Napred, presno, pozadi kiselo. Ma bravo, braz. Ma bravo. I što mi je drago. I meni je drago. ime i prezime. Slađana. Slađana. Antić. Da. Kako se muž zove? Saša. Saša. A, dobro. Slađana, adresa. Selo Dubnica, BB. Selo Dubnica. Da, Dubnica. Dubnica, dobro. BB. BB. 17.500 Vranje. 17.500. Da. Dobro, Vranje. E, da vam kažem, Slađana, ostanite na vezu i dajte Mikiju broj vašeg mobilnog telefona. Nagrada će da vam stigne brzom poštom. Hvala. E, tako. I evo, zaslužili smo jednu pesmu svi.
Markus M. I podelimo lepo dve nagrade, dva tostera Home Center Vera. A, nagrade otišle u Niš i u Vranje. Dakle, u Niš Aleksandar Stevanović, a u Vranje Slađana Antić. A, i samo da vam kažem da će od ponedeljka to da verovatno da stupi u kontakt sa vama Zdravko i da se dogodi da vam pošalje nagradu brzom poštom na kućnu adresu direktno. I mi mic po mic, ili što bi rekla Vesnajkera do dajke, starlete gumenjajke, dole pokošena i orošena i starletanom vazelinom podmazani, starletani vazelinom podmazani, pun pink, pum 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 pum. Šlic po šlic, dođemo do kraja ovoj emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liše, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Viniki, akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Ovi se biraju iz cuga. Tesla Solar Boileri, najbolji sa juga, u Preševo. Braća, suptine milicajci i sestre, puptine milicajke. Radar Efendi, radar Hanume. Što bi rekao deda Stavra Ciceron, kaže, čiji ud ima prvo slovo H? Pa Robinov, Robin Hood. Svi pravi gurmani odmah ima da gurna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanja, odmah pravac u ekspertu u Leskovac, lider za akcije. Oni su stvorili nov bon ton za kreć i beton. GMG Trade u Brzi Brod, meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, bez foliranje. Oni su broj 1 za asfaltiranje, asfaltna baza, profi put. Što je za video igrice Ježić Sonic, to je za nove tehnologije Pro Electronic. I slave 20 godine kako rade braća Dimljene Srbi, sestre Dimljene Srpkinje, Sunčani Kvarc, zvani preglavni veći veći. Što rekao brada Indir, zvani Crni Džung, 101. indijsko koleno. Moj beli crko ploču da pustimo na ono na 75 ono long play kup. Moj beli druže, moći brzo, moj beli druže, moj beli druže, prala mio, koji ker zamoćuje kompjuter? Haker. Braća, kako se, nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Među prodavnice nameštaja Najhit, Salon Dic, Suleskovac. Mora da posetite nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres. Buše i seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, firma Diamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Pilići i sve vrste prerađevine od piletinu, viršle, salame i svima omiljeno, dimljeno. Lesko živi iz pečenjevce. Najljepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063 467 707. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. On ima najljepšu tutku. I odavno smo postali brend u naš Cirkusland i ponišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, posliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močamo od drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišamo, jutro klekčimo, izguzokipujemo, istiskujemo, iciđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetujemo, funijamo, slobodno dostavljate novi izrazi za golemu nuždu imog. Katranjošimo, murdarimo, šljokorimo,
džvrkamo golemo uzdemo se od Eiffelovu kulu mora od, od avalski toni to digitalno ono, digni digni ne bre digi digi digitalno ne digni dig digi digi čukamo u bubanj potok na pleću nam uvrčen debelo keš metrojišemo plavomostujemo razdevičavamo deumferišemo to miki Паза, шива, крпит, цвик, цанглуемо, евнухнеишемо, прскамо, распрскавамо, прштимо, запрашуемо, петардуемо, ватрометумо, жижитимо, заварујемо, аутогенишемо, летлампојемо, варничемо, шмелцемо, курцшлусуемо, себастијанишемо, закецу, закуцуемо, набивамо до крај. Ексер се набива до главче, а, што рекоде да пејче звани Фройд, љубав је кад ти жена испразни јајца, неновшеник. Pre neki dan sam gledao malteškog orla. Sokola.